Stanko je godinama pratio razvoj kompjuterske tehnike i tehnologije. Mašine su polako osvajale prostor i postajale nezaobilazni deo novog vremena. Naučnici su u laboratorijama svakodnevno eksperimentisali, a nove naprave polako su nalazile primenu u gotovo svakom domu. Hoće li mašine iskoreniti ljude? Morat ćemo svi nad tim da se zapitamo. Svi, baš svi.